vam je glavna borba večeri, jer sada je biti ili ne biti. Ko pobedi, pobedio, ko izgubi, izgubio. Momci, 3, 4. Kalemčićem ću te, kalemčićem ćeš me, kalemčićem ću te, kalemčićem ćeš me, brži. Tamo crveni, to je, dakle, Stefan. Stefan brži, plavi spori. Plavi gubi lopticu, Stefan ima lopticu. A nad nebom se navili sinji oblaci. Biće vrlo nezgodno ukoliko se ovo ne završi jako brzo, pošto će svi takmičari biti jako mokri i ove sprave će postati jako klizave i onda će biti sve jako, jako veselo. Ali, ne bih ja tu ništa da prejudiciram. Stefan je stigao do ključeva, Ognjen se abagovao, Ognjen ima error 404 trenutno. Error 404, ne zna gde se nalazi. A ovde naš Čučko. Čučko gađa, Čučko pogađa. Pogodio je prvi Čučko, zvani Stefan. A Ognjen tek obio ovaj kovčeg. Probaj iz dva francuska ključa, na primjer. Nisi ni došao na gađanje, Ognjene, Stefan sve rešio. Prvi četvrt finalista crvenog plemena je Stefan. Zamisli, to je četvrti krug će sad. To je 23. Prvi četvrt finalista. Hvala Bože. Đoković uvek najbolje returnirao kada je Federer servirao za set ili meč. Ponovo return prima Dorian u prednosti, makar psihološko i dalje. Ali s druge strane Luka, Luka i Dorian, momci, 3, 4. Ko će u Dominikus? Ovo je krug. Poslednji krug do Dominikusa. Monca je daleko. A i šmekjeri nisu toliki. Hrabri, bravo, bravo, isti ste. Pa nisam siguran da to žele da čuju. Žele da čuju da ovaj drugi ispred. To je da su oni ispred ovog drugog. Uspeli jedan i drugi na kroz iglene uši da se provuku. Ide, skida s lanterne ove ključeve i jedan pa drugi. Dorian, ima li Dorian ovo? Ne, ima, nema, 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 nema. Ima ga tamo. Luka. Luka, fali mu još jedan, ništa. Dalje, oho, sada je ko prvi njemu Dominikus. Ko će prvi u šetnju s Dominikusom, sa Stefanom? Da li Luka ili Dorian, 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 Dorian! Dorian, 3 od 3 protiv Luke, fantastični Dorian, rešava ovu svoju korist i ide sa Stefanom malo da prošeta gradom da vide šta ima novo ovde u Dominikanskoj Republici. Ne, Doki, preokret godine.